Nama je lakše isto, to je, meni je najdraži, sad jeste, to je virtualni kupac, ali mi je najdraži svaki naš taj kupac koji radi na internetu. Ja nemam nikakav problem s njim, ja nemam nikakav odnos s njim. Ja nemam apsolutno nikakav problem i sa cenom, jer on kaže staviti cenu, pa ćeš vidjeti na tržištu da će to se prodati neće. Pa ćeš posle sam to ti da regulišeš. Neću mi da ulazim u to stavu. Ja daš svoju veleprodajnu cenu, oni dograđuju to ovi koji nose te sajtovi rade. Tako da je to onako vrlo jedan korektan osnov.